nisi bio takav, ne znam koji meni je mnogo loše, zato što ja mogu mirno spavati i možeš se trkaš po ime kurac. Pre ovoga sam otišla do Lemener da loše, želela bi da kažem dve reče, ako nije problem. Ako nije problem. Šta da kažem? Ovo bi da je neko drugo kolega. Ovo da nisam treba pričati. Prva stavka pušenje, ja... Znači to kogod, ne, kogod da je to rekao je bolestan u mozak, nebitno, kogod da je to rekao, ja ovdje nikome ne vjerujem 100%, kogod da je to rekao je ekstremno bolestan u mozak i ja ljudi ne znam zašto vi pravite. Drugo, pismo, on zna što je u pismu, zna čak i Vojke što je u pismu, tako da to isto okači mačku rep. Treće, pa čekaj Janjuša, molim te, čekaj, sekund nešto da kažem, sekund. Treće, jedna osoba odavde mi je rekla da si ti rekao nekome, to je trećoj osobi, pa ta treća osoba... A koja osoba? Sad da se vidi! Bane, stani, bane, bane! Šta vam je rekao Janjuš? Stani, stani, Miki! Miki! Ne želim od njega da mu pisala pisma. Jel, Miki, svi biše, je vam rekao to Janjuš? Meni nikad to nije rekao Janjuš. Ja to nisam ja. Znao, nisam. Znači, vaja dvojica te slagali mene da vam rekao nekako. Ne, ništa to nisam. Da ti slagali to rekao. Ja nemam veze s tom pričom. Niste reći da vam rekao. Da je Sara zaljubila da vodi spašku. To ću vaja dvojica to mene rekao. Na krevetu da vam je rekao. Ne, ako sam toliko časna koliko pričam, ne pusti mene da kaže. Ako sam toliko časna. Ako je dozor... Ne, ja neću da kanali, nikad nisam kad je ovdje odmah. Nećemo na svoju štetu, neću da kažem ko je to. Nek da kanali se. Kraj priče, što vam je nikad ti nisi ulučan u ovu priču. Da ti završim. Neću da kažem, neću da kanali. Ti se nešto nećeš, kaži. Neću da kažem. A kad zovu ljudi o tome kaži. Priča. Kada ti tu kao priča, kaži sada. Da si ti to i ovdje bi rekao. Da si ti meni i Janjošu čuvao strašu. Da si ti meni čuvao strašu. Ne, meni su dve osobe rekle to. Ja nam pomijem nikad nisam s njima bio far. Neću reći da kako se može izne. Kako stražu ja da ih čuvam, ja premijem se mi normalno. Kule za njim. Ja im čuo stražu, mali me u kuću su vas. E, čekaj, tebi mora, doće te pita nešto, ma koji tebi kurac jeo? Čekaj, tebi mora i pa ne rekao. Ja rekao kad si isto legao na krevetu. I šta sad kažu, oni da nisu rekao. Ne, oni kažu da si im rekao za nešto drugo, nebitno, nek bude tako. Dobro, čekaj, pita tebi.